Crnogorce što se raspituju za mene po gradu, ko stoji iza mene i tako to. Znači, baš onako zahuktala situacija, oni baš hoće da majku. Tako da vidjet ćemo šta će to da bude. Mislim, ako Luksa zanima ko stoji iza mene i Odžira, Buraz, evo ko stoji iza mene. Ovo jasno. Šta je? Hoće da se izbaciti ovo. Čekam samo da ne smije. Ma ko će dozvoliti? Jel piše vlasnik stana, Buraz? Ne piše. It's good. Still lud, Buraz. Ali da, ozbiljno, kad dođemo u Beograd morat ćemo da obavimo razgovor sa Odžirom i Luksom, da mi izmafijaju malo, da mi objasne par stvari, da Odžir napravi delo, da mi Luksom četkom za da mislim, vidjet ćemo, bit će neki... Informativni tip razgovora. Da, informativni tip razgovora će biti. Ali nemoj se OBSB doći jer nije u redu da se tučete ti OBSB protiv njega ili Luksa. Onda se dogovori da oni povedu OBSB-a da bude 5 na 5. Hoklice. Hoklica. Najjačije Hoklica. Ne mora Hoklica. Ne, a gledaj kako ću ja da uradim da bude fair. Ja sam rekao Luksu, Buraz, kad god hoćeš da dođeš, gde god hoćeš da dođeš, povedi celu brigadu sa sobom. Povedi koga hoćeš sa sobom, nije problem. Ja nemam problem tera da povede 20 ljudi. Kapiraš? Stvarno mi nije problem. Jer će opet isto se završi. Sa Luksom i Odžirom na kolenima kako god da kažeš. Ali evo, ako Hoklica kaže nemoj da sa OBSB doći jer nije u redu da se tučete ti OBSB protiv njega, ja neću se tuče, nek se obezbeđenje tuče protiv Odžira i Luksa. To je fair. Jel to fair? Ja neću se mešam, Buraz. Nek bude 2 na 2, Buraz. Nek bude 2 na 2. Te brat, OBSB protiv Luksa i Odžira. To je to, brat. Pazi, doći će i Odžir i 6 patuljaka. Uf, dobro, to što najjače. Što najjače, to je zajebano, brat. Ako dođe sa 6 patuljaka, ja moram onda 6 patuljaka, 7 patuljaka da što jedno. Ovo Ognjen Đorić, onaj što te zajedno sinoć. Gde je Ognjen? Isti stav. Nije. Nema trika da je toliko bezobrazan. Nema trika da je toliko bezobrazan, Buraz. Ubičastu sliku izbog. Pa je valjaviš. Zato kažem. Čekaj, kaže, samo tila prda i znaš kako kažu, u CG jezik mlati, guza plati. Pa da, oni će dođe guzom da plate. Ali koga boli kurac kako kažu CG kad smo u Estoniji? Ma razumeš? Šta mene briga za crnogorske zakone kad sam ja u Estoniji, Buraz? I kad se vrati u Beograd, u BG-u sam, a ne u CG-u. U CG, brate, pravilo kao važno u Crnoj Gori. Respekt, brate, nema šta, brate. Veliki pozdrav u Crnu Goru. A Buraz, i Odžir i Luk su došli u BG, ne u CG, da se razumemo. I onda, bez veze pričate to. Ugazit ćete i Odžir. Moguće. Čemo da napiti? Da. Ko na nošu, a? Svratite do Latvije, Rige da gledate basket, blizu je to Estonije. To mi je ovo mi samo uzbudu. To recim sve, nećemo budemo. Pa kad si rekao Estoniju, Pa to upravo nisam rekao ko je... Sorry bro, sutra će Jokić da dođe, aj reci to. Da je, bo... Ne, to je izrađenje, to neću kažem. Ja, bože, koliko su glupi ko kurac. Burazeru, što tebi Luks da briše rč, bole tu... Bole tu čupovi rč da briše, curavi rč da briše. Vidi momka kako sedi na stranu u polovima, sedi na njemu. Da, što najjače, da. Luks ne mora meni da briše bulju četkom, može bole tu, vred. Mada Tebra ne zna da li ima dovoljno kose da obriše bole tu rč, to curi i nestaje. Curi, bato... Ima potup. Ali opet sad pričam bez zajebavanja, ja ne znam šta je poteralo tačno Luksa i Odžira da ih odradi ovakva mafija i ovakav gas. Ja sam, gledajte šta je moja teorija, oni su bili negdje u Crnoj Gori, sedeli su sa nekom ekipom iz Crne Gore ili nešto tako i onda su im oni rekli šta te ona i baka zajebava, onda je Luks rekao ma Tebra pička i oni kao
brate, rešit ćemo ti mi problem i sad kao njih poterao gas i oni sad kurče, razumeš? A Buraz, koji će problem da reši kad nemaju problem? Jedini problem imaju te, bro, ovo ima problem što mu je ono na glavi, ovaj drugi ima problem u glavi, razumeš? Mislim, lojice imaju u glavi kad pogledaš, ali Jođer ima problem što ne može dohvati po svoju policu nikad, razumeš? To je ono, ten pak klena. Jožiru treba jedan hoklica. Brate, kad bi se susreo sa njima, Jođer bi dobio OBSB-a, pa ćeš ti dobiti batine od Luksa. Buraz, to je dobar scenario, dobra zamisao, majke mi, respekt. Meni to zvuči potpuno fair, nek dođu tako da odrade, realno. Da, nema, bako ne sprditi sa Luksom, on ima veliko iskustvo u GTA roleplay. Zamislite, Buraz, da vam mafija lik koji je ono godinama bio mafija u GTA, kao Luka Zemunac. Drugačije ćemo da pričamo sada. Tebra, ja ne znam kako je njega isprebacivalo tako da on stvarno pomisli da je ono stvaran život GTA. Baš pakao. Hej, prestani trčat. Jesi li opet koristio kreditnu karticu da kupuješ beskorisne stvari? Bolje ti je da te ne pronađem. Malo će im biti 2 oka za plakanje, da, bukvalno. Bukvalno. Ma, Buraz, sprnja. Ako te Luks prebije, treba da gasiš kamere i motaš kablove. Slažem se. Luka Zemunac, da. Kakva budala, Luka Zemunac, o Bože pomozi, brat. Šta još neću čuti, brat? Brate, ne treba ti obezbeđenje, ovaj Jaf, Džabel i Hramović ceo život dostaje kad se sretnu, samo da sere se na njima usveće da hvate. Čemu? To je komentar. Čemu, brate? Nek bole sere, ja ću, brate, zemlje. Ja ne razumem komentar uopšte, Buraz. Ja tebi gotovi više njih, ali Lux giveaway su legit totalno, zar ti Lux niste družili kada si radio video ko će da ti da deska, jedini on ti dao. Kako jedini on dao mi guh. Ne razumem. I to je bilo sprdnja za klip. What the fuck? Brate, opet kad je frka ti bežiš iz države, stalno to radiš dok se ne smire strasti strašno. Ja ne vjerujem, daj zavrtimo etos. Jao. Mator je otišao na cigara. Ne mogu dotebati. Upucat ćete lik jedino onim bubuljicama od jeftine hemije. Zato ide auto 2020 giveaway. Ali da, ali moramo da pauziramo malo priču o njima dok ne prođe ovaj giveaway njihov posrani, da ne reklamiramo to. I onda da ih popišam, Boraz, kad se to sve završi. Da odradimo informativni razgovor i to je to, brate. Nema tu šta više da se priča i da se radi, brate. Da, ne rastu followovi, brate. 15k, brate, već danima ima. Džabe, brate, ja da mu serem po glavi, ono nikoga ne bi jebao 2%. Ako mu, brate, ti ne doneseš followere, brate, nema, brate. Tebra. Nema nade, brate. Ali samo ovo, Boraz. Gledaj koji heroinski zavis, gledaj ti ona, kako on bre u fazonu da je on bre glava, evo ta, gledaj ti ovaj moment, Buraz. Gledaj ti ovaj moment, ovo biće, čekaj, screenshotovao se. Šiba uskrs, brate. Šiba uskrs. Mrk. Ma nemoguće bre, gledaj ovo, brate. Kao... Marko Mek i Luka Mrk, brate. Ali vidi se da je radio Lux Maxing, ljudi. Neki mrk, brate. Kakav debil, brate. Kakav debil, šta je bre ovo, jebem ti život.
Sprednja majke, brate. A čekaj sad iskreno, brate, kako se bar malo ne cimaš, kako znaš što može da bude, ali ozbiljno odgovori. Ali evo, zašto se ne cimam? Pa zato što, mislim, gledajte, ja u svom životu sam bio u kontaktu sa mnogo ozbiljnim ljudima, razumeš? I to ne svojom voljom, kapiraš? Evo mene, brate. To ti pričam. I brate, i ja sam imao situacije gde sam mislio da je to, da sam ja jebo ježa, da će me vežu u šumi i da će pišaju po mene. Ja sam bio ubeđen da će mene vezati u šumi i da će pišati po mene. I sve te stvari sam preživeo, prošao, znači video sam svašta. Onda sam na samom Mitrovića. Ja sam mislio da će mene neko da sastavi na ulici, da me prekrivi od batina, a nisam imao obezbeđenje, nisam imao leđa, nisam imao ništa. Tada. Mislim, leđa. Šta će imati leđa? To ono bez veze da zvuči, brate. Nisam imao, brate, beži bilo pičko, brate. Nisam imao prijatelje koji su bili naš glavice i to. Imao sam neke, a sad baš imam naš. I, brate, znaš, kad prođeš stvari koje sam ja prošao, kada ti, priđu ljudi koji su stvarno mnogo ozbiljni, preozbiljni, prestrašni, jedan Jodžir i jedan Luks, ne mogu te zabrinu. Ne mogu te zabrinu 1%. Čak i dajde da kažemo da je realan scenarij da mene Jodžir prekrivi. Verujte mi da je ideja da me Jodžir prekrivi mnogo manje strašna i mnogo primamljivija nego da stupiš u kontakt sa ljudima s kojima sam ja imao kontakt, s kojima sam provodio vreme. Nekada davno. Znaš, koji, brate, Jodžir, koji Luks? Još, ljudi, vrlo bitna stvar. Niko ko je ozbiljan neće da snimi ja ću ti jebe mater, pa da ti jebe mater. Jer ako će Jodžir da sere, da me usere, što je čovjek, bre, snimio javno da će me usere da batina? Nije razmislio bilo. Ne, i još, brate, i Luks, i on mafijaju javno. Full mafija. Ja ne znam šta tačno oni misle da će da postignu. Da ću ja da se zabrinem. Da ću ja prestane da ih nasisavam, jer postoji šansa da će Jodžir da me bije. Brate, ja da verujem da to može se desiti i da postoji šansa da Jodžir i Luks nešto meni urade, ja bi opet njih nasisavao u bulju. Te bra, nisam se povukao kad sam mislio da će da me prekrive na ulici zbog Mitrovića. I da mislim da može da me prekrive Jodžir i Luks, ja opet ne bi prestao da ih nasisavam. Ali ne da ne mislim da to može se desiti, nego sam 1.001% siguran da ne može se desiti, jer je to komična priča. Influenceri postali mafijaši. Do juče lik igrao GTA, bura, sad je ulica. Da, zove Luku silnog mafija, Jodžir, brate, ne znam ništa, samo leči čovjek kompleks, razumeš, to što nedostaje mu visina, pa leči kompleks tako što, ide i tu divlja, nešto jede govna, puše kurac. Mislim, ne kapiram. Jebeš u mater, da ti budala. Znaš te, bra, jedan klip ti je ha, Đokoviću slušaj vic, a drugi klip ti je bako, pazi da ne napravim neko delo, nećeš moći da ideš u policiju. Da, najveći strah bukvalno da Jodžir ne krenem vice da priča, otprilike. Bukvalno, brate. Jezu. Ko je to? Hop. Nije Mitrović glup da ti što uredi, jer bi se znalo i neće se spuštati na taj nivo, ali sam siguran da će te Jodžir istući kad tad. Mitrović ne voli 70% Srbija, za Luks i Jodžiri ne znaju 70%. Čuje se, brate, na terasu. Kad pričate, čuje se. Kad pričamo ovako? Da, čuje se. Na terasi? Da. Gore? Da. Pa nije baš najbolja izolacija.
Malo su štedili na stolarije, a? Možda se terasa gela ovo iznad. Da, naše, sve, mi smo država. What the fuck? Brate, samo tovare kako nema nigde, trpali go GTA, sprdali ga trolove, lik imao napade, besa na decu, RP, trpaju ga u pravom životu sad. Ma te bra, njega trpaju svi, a dečko ima, razumiješ, mentalne probleme, on čovjek se leči, kapiraš, to je respekt. Što on radi na sebi da se leči. I, brate, znaš, ja samo čekam trenutak kad će, ja bih volao da Uki Ku izbaci istinu o tome šta je on njoj radio. I šta je pričao, i kako se ponašao, i šta je radio. Znači, dečko, bre, ima ono neke neizlečene komplekse, razumeš, čim si ti svestan, bre, devojku da udariš, brate, ti znaš da si teško iskompleksirana budala. Znaš da imaš problem u glavi, problem u mozgu. Znaš, to je... Znaš ti, koliko ti moraš da budeš nesiguran u sebe da ti digneš ruku na žensko, te bra. Okej, ono, prozivaju, ne može te bra, da dođe žena da te vređa, vređaš ti nju, da žena tebe udari, vratiš joj u pičku materiju, ne može ona tebe da udari. Jer kao, što bi sprovodila nasilje, nepotrebno je, kapiraš, ono, sve može rečima i normalnim razgovorom se reši. Ali te bra, bez razloga, zato što si ljubomoran da ribu, ono, maltretiraš čemu? Čemu, buraz? Ne, lik zbog ljubomore, zbog besa nekog svog, zbog svoje nesigurnosti, maltretirao devojku. I sad se još družiš sa čmarkom nekom. Se ne radi. Ajde da hapsimo, braćo, hoćemo da malo zavrtimo neki slot. Ja skinuo sam naučnik, zato što sam izgledao brutalno, sad malo, ali izgledam kao neki seksi naučnik ovako. Pečurka, kao neki... Igram slučajno, naravno, sve jasno, mislim. Mi se razumemo, to je meni najbitnije, brate. Treba mi to, devito, povedi me da napravimo lom. Zvrati. Majke. Ne zbili su, brate, ovi moji saradnici. Nemo kako da radim. Puštimo adresu. Puštit ćemo, čim dođem, brate, u BG, puštamo adresu i idemo, brate, u akciju. Nema šta, brate. Sad im ne kasni Discord. Da, sad ćemo vidimo da li su plaćene smeju, zapravo ili ne smešao, brate. To ćemo da istestiramo. Kasno mi ide. Čekamo, ne možemo još da krenemo, mi smo im poslali kodove, kralje. Jesi vidio što Verenica prestala da nosi prsten? Da! Kako to objašnjamo? Verenica ne nosi prsten? Verenica ne nosi prsten, šta je još bilo?